Aleksandar Muromski, višestruki Guinnessov rekorder. Я родился в Санкт-Петербурге, тогда еще в Ленинграде. Rodio sam se u Sankt Peterburgu, u to vreme Leningradu. Od uvek sam bio snažniji od drugih. U vrtiću sam rastavljao metalne utiće na delove, što drugoj deci nije polazilo za rukom. Već s 14 godina sam dizao automobile. Sve je počelo kao šala. Tada nisam ni znao da će to da preraste u sportsku disciplinu kojom ću se baviti. Jednostavno sam testirao svoju snagu. I otac i deda su bili snažni ljudi. Snagu sam nasledio po muškoj liniji. Obojica su dizali konje. Deda je bio artiljerac u Drugom svetskom ratu. Nosio je topove. Prvi put sam postao svestan svoje snage kada sam šale radi podigao automobil. Drugari su pokušavali, ali nije im išlo. Onda je došao red na mene. Pokušao sam i shvatio da mogu. Svi su bili iznenađeni. I sam sam se iznenadio. Od tada su me često nagovarali da dižem razne stvari. Koliko je važno da nasledite gene da budete tako snažni? Ja думаю, što genetika u этом jest. I snaga se nesumnjivo nasleđuje. Moj sin je takođe prilično jak. Nisam bio za to da se bavi ovim čime se ja bavim, jer je ovaj sport izuzetno rizičan. 5 puta sam lomio zube kada sam pokušavao da glavom razbijem beton. Na takmičenju u Nemačkoj sam dizao teg od 250 kg. Tada mi je napukla grudna kost. Lomio sam i ruke. Bilo je raznih povreda. Moj sin se jednostavno rodio snažan. To nije rezultat treninga. Izrazio je želju da krene mojim stopama. Trenutno je u juniorskoj kategoriji. Nisam baš presrećan zbog njegovog izbora, ali neću ga sputavati. Šta više, pomoći ću mu koliko bude mogao da ostvari svoj san. Koliko vežbate dnevno i koje vežbe i da li je moguće postati snažan samo vežbanjem? Я упражняюсь сейчас уже не каждый день. Sada ne treniram svakodnevno jer me često zovu u TV emisije. Imam i javne nastupe. Ne dižem tegove svaki dan, ali sam u formi. Pojačavam treninge pre takmičenja na kojima želim da oborim rekord. Kako izgleda vaš jelovnik? Šta jedete za doručak, ručak, večeru i koja jela najviše volite? Da li uzimate neke preparate? Preparate nikakve ne primaju. Ja jem naturalnu jedu. Ne koristim nikakve preparate. Hranim se zdravo. Namirnice koje nabavljam se uzgajaju na selu. Ne kupujem ih u supermarketu. Nemam neki posebni jelovnik jer ovo nije bodybuilding. Važno je samo redovno jesti, najmanje 3 puta dnevno. Ja često ne uspevam u tome, desi se da ne doručkujem, da prvi put pojedem nešto tek u 7, 8 uveče. Raspored aktivnosti mi je zgusnut. Imam mnogo obaveza, sastanaka. Naravno, često su to sastanci u restoranu, ali uglavnom razgovaramo, manje jedem. Za obaranje rekorda je najvažnije da imaš čvrstu volju, a ne hrana. Samo imaj čvrstu volju i uspećeš, nezavisno od toga jesi li jeo ili nisi. Da li pijete alkohol i pušite? Ja alkohol ne piju. Ne pijem, a cigaretu nikad nisam zapalio. Ja sam po prirodi vesel čovek. Ne moram da se napijem da bih bio vesel. Meni je sve u životu po volji. Ветры молятся, ждут и в тернии венцы. Разгулялись добрые молодцы, распотешились молодцы. Это надо жить красиво, это надо жить раздольно. Богатырская
Koliko puta ste bili Guinnessov rekorder i u čemu? Да, у меня 11 мировых рекордов Гиннесса. 11 puta sam ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Oborio sam 23 nacionalna rekorda, između ostalog u savijanju tiganja, razbijanju betona glavom, prelamanju registara sa po 1000 strana. Za 3 minuta sam prelomio 11 takvih registara naslaganih jedan na drugi. Prvi Guinnessov rekord je savijanje 6 metara armature. Kofer s metalnim ramom sam savio za 25 sekundi. Bilo je tu nebrojeno plamenika, cevi savijenih glavom. Za minut sam savio 12 cevi. Takođe za minut sam savio i 26 šipki dužine 61 cm. To su samo neki od rekorda koje sam oborio. Oborio sam i masovni rekord okupivši 10.000 dobitnika ordena Heroja Sovjetskog saveza na proslavi 70. godišnjice od pobede u Drugom svetskom ratu. 3, 2, 1, go! Kada je reč o rekordu u prelamanju registara, 11 registara od po 1000 strana naslagani su jedan na drugi. Počinješ da ih savijaš kad sudija iz Londona zazviždi u pištaljku. Imaš 3 minuta da registre prelomiš na pola. Što se savijanja tiganja tiče, cilj je da saviješ 3 tiganja odjednom. Oborio sam rekord učinivši to za 15 sekundi. Još jedan rekord je savijanje šipki dužine 61 cm preko kolena. Za 1 minut sam savio 26 šipki. Tu je i rekord u savijanju cevi. Pošlo mi je za rukom da za 1 minut savijem 8 cevi u prsten prečnika 13 cm. Oborio sam i rekord u razbijanju betona glavom. 30 betonskih blokova sam uspeo da razbijem za 23 sekunde. To je takođe jedan od mojih rekorda. Tada sam obarao rekorde pa sam se i dosta povređivao. Kada sam razbio beton glavom, 5 puta sam lomio prednje zube. Slomio sam ruku pokušavajući da razbijem betonski blok. U Nemačkoj mi je napukla grudna kost tokom takmičenja. Prilikom savijanja cevi sam imao peh da mi cev raseče stomak. Ovo je opasan sport, zato ne bih želeo da se moj sin njime bavi. Kada želite da postignete neki rekord, koliko je važna koncentracija i da se samo na to fokusirate? Koncentracija, naверное, очень спасибо за вопрос, очень верная formulировka. Drago mi je što ste me to pitali. Koncentracija je presudna. Bez nje ne možete postići uspeh. Moraš da poznaješ materijal sa kojim dolaziš u dodir. I beton, i papir, i metal, i drvo.
природу материала. Tek kad poznaješ njegove karakteristike, kad znaš šta s njima možeš da uradiš, tada možeš da oboriš rekord. Работать с этим материалом, тогда у тебя получается рекорд. И перед каждым рекордом я молюсь. Pred svako takmičenje se molim Bogu da mi ulije snagu. To se posebno videlo kada nekih pola godine nisam uspeo da oborim ni jedan rekord. Čitav moj tim je znao da bez Božje pomoći neću ništa učiniti. Не было шансов без Бога сделать рекорд, так скажем. Onda sam nastupio na jednom takmičenju na kojem je za 3 minuta bilo potrebno prelomiti registre od po 1000 strana. Da bi se oborio rekord od 8 prelomljenih registara, trebalo je prelomiti ih 11. To nije mala razlika. Međutim, verovao sam da će mi Bog pomoći da ostvarim svoj naum, da je dovoljno iskreno se pomoliti i da će tvoje želje biti uslišene. I Bog mi je zaista pomogao. I ja его попросил, чтобы он мне помог, и он мне помог. Vi ste predsjednik organizacije Ruski bogatiri. Šta su zapravo bogatiri? Организация «Русские богатыри» — это собрание спортсменов. To je sportsko društvo koje okuplja dizače tegova sposobne da obore svetske rekorde. Naš cilj je da animiramo mlade da se bave sportom. Ličnim rekordima im pružamo primer i poručujemo da ništa nije nemoguće, da mogu da ostvare čak i svoje najviše ciljeve, da je samo bitno boriti se za to. Članovi društva su vrhunski sportisti. Imamo seniorsku i juniorsku grupu, kao i školu za decu. Nastupali smo na takmičenjima u 23 zemlje. Ideja nam je da i u Rusiji, a i širom sveta zagovaramo mir i da sarađujemo na tom sportskom nivou, da bodrimo jedni druge. Naravno da se borimo za pobedu protiv suparnika, ali budući da znamo koliko je ovaj sport težak, podržavamo jedni druge. U našim odnosima nema nikakve mržnje niti zavisti. Ukoliko danas nisi osvojio prvo mesto, to ti je znak da moraš više da vežbaš. Zato od srca čestitamo pobedniku i radujemo se zbog njegovog uspeha. Više puta ste sreli predsjednika Putina. Da li on podržava vašu organizaciju? Da, ja každый год tak встречаюсь с президентом нашей страны. Jednom godišnje se viđam s predsjednikom naše države, Vladimirom Vladimirovičem Putinom. On je divan, veoma pametan i duhovit čovek. Imamo njegovu podršku. Podršku nam pružaju i razne državne institucije. To nam otvara mnoga vrata, što je važno jer na taj način motivišemo decu da se bave sportom, da se uče disciplini. Dajemo svoj doprinos razvoju pozitivnog odnosa prema vojsci. Vi ste bili ministar Orlovske oblasti i sada ste predsjednik Saveta za sport parlamenta evroazijskih zemalja. Šta konkretno radite? Bio sam ministar sporta Orlovske oblasti, jedne konstitutivne oblasti naše velike zemlje. Shvatio sam koliko je državni posao težak. Do tad sam mislio da državni službenici samo sede u svojim kancelarijama i ništa ne rade. Ispostavilo se da uopšte nije tako. Da moraš da budeš upućen u razne društvene sfere, da se baviš dokumentima, praviš projekte, sarađuješ sa drugim organima vlasti. Ako ne radiš timski, loše ćeš obavljati svoj posao. Kasnije sam postao predsjednik Omladinskog sportskog saveza Evroazije. Bavimo se i kulturom, ne samo sportom. Naš osnovni zadatak je da kroz sport i kulturu sarađujemo s drugim narodima Evroazijskog kontinenta. Kažu da nas sve spaja mnogo toga, između ostalog i to što se svi zalažemo za spokojan život naše dece. Da li ste prvi put u Srbiji i šta radite u Beogradu? В Белграде я уже второй раз.
U Beogradu sam po drugi put. Prvi put sam ovde bio 2008. Nastupali smo na trgu zajedno s našom čuvenom pevačicom Pelagijom. Tom prilikom smo predstavili svoju organizaciju. Moj prijatelj, inače biznismen, kupio je turističku agenciju Putnik, tako da smo i mi došli ovamo u okviru ruske delegacije. Koji je vaš recept za zdrav život? Рецепт здоровой жизни, мне кажется, это правильный баланс между... Recept za zdrav život je ravnoteža između duhovnog i telesnog. Pojedinci zdrav život povezuju samo sa onim što unosimo u vidu hrane i pića, sa zdravim navikama. Ne shvataju da čovek ima i svoju duhovnu stranu. Veoma je važno misliti pozitivno, biti dobar, širiti ljubav, poštovati drugog. To je recept za zdrav život. Znači, zdrav život se ne ogleda samo u tome šta jedeš ili piješ, već u tvom odnosu prema životu, da imaš visoka moralna načela. Ravnoteža prvog i drugog je recept za zdrav život. Da li ste sreli snažnijeg i jačeg čoveka od vas? S Николаем Валуевым мы дружим, это мой друг. Družim se s Nikolajem Valujevim. On je bolji od mene, ali ja sam snažniji. Nikolaj se kao bivši bokser bolje kreće. Он действительно огромный, и я первый, кто его предложил на российское телевидение, на Первом канале его показали. Upoznali smo se na prvom programu ruske televizije u emisiji koju je vodio Andrej Malahov. Tada smo postali kućni prijatelji. On je specijalni gost na mojim takmičenjima. Он у меня бывает на моих рекордах, я его приглашаю как почетного гостя. Valujev je visok 213 cm i ima 150 kg i bivši je svetski prvak u teškoj kategoriji u boksu. Valujev je izuzetan i veoma obrazovan čovjek. Он очень добрый, Николай Валуев, он очень любит философию, очень Voli образованный. filozofiju. Сейчас он на Sada je государственной poslanik. службе в парламенте, депутат Государственной Думы от Брянска. Sreli ste i Arnolda Schwarzeneggera. Šta on misli o vašim rekordima? С Арнольдом Шварценеггером вообще удивительная история. В детстве я еще To je jedna fantastična видел priča. его по телевизору, фильмы, в которых он снимался, Kao Терминатор, mali sam ga Команда. gledao na televiziji u filmovima Terminator i Komandos. Когда я был в армии, я там купил книжку, где были плакаты с Арнольдом. U vojsci sam с kupio рождением, и там časopis u было kom je bio написано про njegov него. poster. Джо Айдер там на тот момент издал ее. Это было издание на Pominjao русском se языке. i Joe Weider. И для меня, To je bio конечно, была časopis na историческая ruskom. встреча, когда мне позвонили, сказали, что Арнольд приехал в Москву. Za mene je naš susret legendaran. Javili su mi da je stigao u Moskvu i da želi da se upoznamo. Čovek koji mi je bio uzor. Человека, который был для меня примером, на кого я хотел быть похожим в чем-то. Zadivljujuće je to što je Schwarzenegger uzor bio naš Jurij Vlasov, dizač tegova i osvajač zlatnih medalja za Sovjetski savez. Taj Rus je izvršio uticaj na Schwarzeneggera, a Schwarzenegger je sa svoje strane uticao na drugog Rusa, mene. Vi ste i glumac, igrali ste u više filmova, kakve role, uloge? Da, ja снялся в нескольких фильмах. Snimio sam nekoliko filmova, glumio sam i u popularnim ruskim serijama, Stažisti i Semafor. Veću ulogu sam imao u filmu Jednakost, glumio sam boksera. Ima jedna zanimljivost u vezi sa tim. U filmu je trebalo da rasporim ribu. Predložio sam da to uradim rukama umesto nožem i uspeo sam u tome. Glumački život je zanimljiv. U glumačkom svetu vlada posebna atmosfera. To je svet za sebe, svet kreativaca. Sjajno je to kako režiser uspeva da uklopi glumce, kao dirigent koji diriguje orkestrom.
Svako ima neku svoju osobenost. Ljudi su osetljivi na različite stvari. Zato je važno da stvori pozitivnu radnu atmosferu. U suprotnom, gledaoci će primetiti da na snimanju nešto nije bilo kako treba. To je ogroman posao koji na svojim plećima nose i tehničari, i montažeri, i šminkeri. Svi učestvuju u tom ozbiljnom i zahtevnom poduzetništvu. Šta trenutno radite i da li pripremate neki novi rekord? Razmišljam o nekom masovnom rekordu jer ličnih imam dosta. Želim da ostavim neki trag iza sebe. Ideja mi je da uključim nekoliko hiljada ljudi, da to bude priča u vezi sa prošlošću i svetom. Nešto što povezuje narode i što širi pozitivne misli zarad dobrobiti čitave planete. Trenutno mi je to na umu.